to mračno vreme koje nije tako daleko iza nas sada deluje kao nekakav san. Ja imam nešto tvoje. Pa da ti to uzmeš natrag. To ti je nepobitan dokaz milosti Božje. A šta ako ta Božja milost nekom ne paše? Kada se ovako nešto desi lošim ljudima, koji su bogatstvo stekli prevarom i mnogi ostavili bez krova nad glavom, da li tada pomislite da je u pitanju Božja pravda? Sahranila sam ga bez opela, koji će mi to kurac? Šta mi ovo radiš? Ne traži to od mene, Nado. To je grijeh. Je? Najveći. Mene su učili da su tebe izmislili. Samo da prost narod držiš u neznanju. A šta vam se toliko dopada? Hm? Kolorit, tehnika, motiv? Hranjivost. Ovo nije dobra slika! Ja nisam nikakav umjetnik. Ti zaslužuješ da budeš i priznat i poznat, a ne ja. Desno od Gospoda na krstu bila dio vas. Ja se pokajao za svoje grehe. Kao što ćeš i ti, Gojko. Neće Gojko nikada se sme! Gospod, pružam tebi ruke svoje. Duša je moja, kao suva zemlja pred tobom. Kaži mi, Gospode, put kojim da idem, gdje mi podižem dušu svoju.